sad je silent, da ne komšije uzbudi. Znači alarm ima shock senzor, znači reagan udar, ima proximity senzor, takozvani senzor prostor. Znači kad priđete na tvor, on trebano je sad nekoj ovako znati želja, priđe da vidi šta ima tu, šta se dešava, i alarm reaguje. Znači sad je svirala i sirena, ali smo stali na silent. Svira i vibrira. Znači, to je sad upozorenje. Jako dobra stvarčica. Domet mu je valjda 5 km, ali nek radi i na kilometar, bit će super. Uglavnom, testirat ćemo pa javit ćemo rezultate. Silent. Stisnem se još jedno. Gasi se. To je bilo samo upozorenje, znači sad ako opet se priđe motoru, upalit će alarm, svirat će non stop blokada motora i to je to.